se zamislив, shvativ da vo međuvreme ima nekoliko elementi koji morame da gi razbistrime svega i tije tri elementi se sušnost prvo problemot na mandatot ili problemot na legitimitetot na ova vlada i ovoj sobranijski sostav da go postavi prašanje to za promjena na ustav od cel za promjena na imeto, da vidime što je tuka nejasno, što tuka sušnost promakna na našite kolegi, osobeno na kolegata Ilija Dimovski. Vtori od problem je problemot na dogovorot. Da li je ova dobar ili loš dogovor? I treti od problem koji za mene beše ključan, kako i ovdje prvite dva, zato velam za trite ključni, treti od ključan problem je problemot za to što v sušnost je porakata na referendumu. Ovoj dogovor, sušnost, nema uopšte potreba da se rasprava što možeše da se napravi ili ne napravi. Ne možeše ništa da se napravi. Koga ste rešile jednaš da prihvatite da go smenite imeto. Togaš je potpuno jasno da sekoj od ove varijanti beše sigurno stopati razgledana i od našata strana i od stranata na južniji od susjeda. I deka befme prinudeni prihvaćaju ova i ova. I tuka je to zato što je počnato jedna što ti je pregovor i to je ona što je oprskana ova vlada, kako što rekao. Ako ova vlada nego potpiše, budete sigurni deka nekoja sledna vlada će mora da go potpiše. Tokmu ovakav dogovor, ako sakame da produžime so NATO i so Evropska unija. To je finalni dogovor koji je po sekoja točka mnogo precize. Što uskratuva, što ograničuva, kada ostava prostor, ne je vsega mig da raspravame. To je završeno, to je ona što bi se kažalo pakso jezik od diplomatijata fait accompli. To je završena rabota, precizirana i potpišana. Lege artis, kako što sleduva. Treti od problem je problem od na referendumu. I tuka je potpuno jasno, pravno nema nikakvo somnenije i zato komisijata koja go zaključi to, a su ocenkata deka referendumot ne uspeja s osema pravo. Cenzus od 50 plus 1%, 50% plus 1 glas ne je ispunen. No vidite, koga slušame mnogo često od kolegite od opozicijata, deka 1.200.000 glasači silno i jasno go rekla svoje to ne na ovoj dogovor. Nije očigledno grešime. Nije zaboravame deka od tamo ne se slušna ništa. Nikakvo ne. I nikakvo da. Tije ne rekao ništa. Se slušna silno 600.000 i nešto. Da. I da rečeme 10.000 isto tako jasno i glasno ne. I svega je problem od suštinski. Tije 1.200.000 luge. Znači, veke neformale. Da li su ovoj svoj molk, da li su tišinata na svoj molk, možda da go zaglušat ona silno to i jasno to, 91% to da.